uđem u groblje i ja kažem njemu, znaš li ti, nije važno kako se zove, Petre, Pavle, Ivane, znaš li ti, Ivane, da ja 3 puta tjedno, svaki tjedan, 3 puta tjedno odem u neko groblje. Gleda on u mene. A znaš li zašto? Ja pričam s mrtvima. On gleda u mene malo, misli da sam malo, ja kažem, ozbiljno ti kažem, najozbiljnije, hoćeš da te naučim? Hoćeš da te naučim, pitam ga ja. On u mene opet čudnovato gleda, ništa ne odgovara. Ja kažem, pomoćeš mi, ali moraš mi pomoći, ako si prije, hoćeš mi pomoći? Kaže, hoću ali ti ćeš mi, ono što čuješ, ti ćeš mi reći. Hoćeš li? Kaže, hoću. Ja kažem, ali sad pazi dobro, nije to glas što se može čuti, ali se po svoj zemlji razliježe i eka. Isto kad ja njih upitam, isto oko ribe, kad ih u mreži povlačiš, one ovako trepere i čuješ glas. Ja kažem, mrtvi. I ja kažem, mrtvi, a pred njih da me on čuje. Šta je to život? Zemaljski. Okrenem glavu k njemu. Šta kažu? Kaže on, ništa. Šta je to ljepota? Šta kažu? Pitam ga ja. Kaže on, ništa. I ja čujem. Šta je to zdravlje? Šta je to dug život? Šta je to blago? Šta je to imanje? Šta su to moji problemi? Šta je to sve na ovom svijetu, mrtvi? Šta je to? Ništa. Eto, zato molite mrtve da s njima razgovarate, da vas nauče šta je to život.